da se zahlupi do kraja. Ništa, oni snimaju ovo, ako možeš. Sad se oni okreću sve od ljudi. Puši se ko mig. To mu najbolja kamuflaža. Sad kad bi ja mogu postaviti ovo negdje da snima film. Daj da ti ja snimim film. A? Ajde, ja ću ti snimiti film. Čekaj da ti namestim.